Dobar dan, uđite slobodno. Upravo sam vas čekala. Vi ste napravili online termin, koliko se meni čini, je li tako? Da, to nam je novi sistem rada. Zbog ove cijele situacije ne dozvoljavamo jednostavno da bude jako puno ljudi u radnji. Tako da mora svako unaprijed da se najavi. A s druge strane možemo bolje da se posvetimo mušteriji. Koliko sam ja vas dobro razumela, vi tražite garderobu za vašu kumicu, je li tako? A, ona ima rođendan. Pa koliko puni? 1 godinu dana. Pa lijepo. To je jako onako lijep moment. Pogotovo za mame. Ne toliko za bebe ili za djecu, već za mame je jako to interesantno i uzbudljivo. Pa da. Važi, ja sam razumela da imate jako migrenu, da želite što prijatniju kupovinu, tako? Ja ću pričati što tiše. I neću šuškati, neću ništa. Neću producirati neke jake zvukove. Važi, ja sam tu pripremila dve varijante za djevojčicu. Jedna je više onako girly, baš su djevojčice, a druga je onako više univerzalna varijanta, pa ćete vidjeti što vam se više dopada, tako? Važi. Da, to je naše specijalno pakovanje. My little box. Sad ću da otvorim vama to malo blago. Evo ovako. Pa ćete vi jednostavno da razgledate. Ja ću vam pokazivati. Može. Pa vi na kraju odlučite šta vam se sviđa. Može. Ok. Počet ću sa jednom letnjom varijantom. Pitanje je ova majica. Evo ovako. Pitanje je ova majica sa ovim cvetovima. To je više onako za leto, proleće, naravno. Svetla je, pamučna. 100% pamuk je u pitanju. I kod našeg pamuka morate samo da znate da je to organski pamuk. Znači mi se trudimo da garderoba ima najbolji kvalitet. Kao što vidite, materijal je jako prijatan i pogotovo kad su vrućine štiti je od sunca jer je dosta sitno tkanje u pitanju i ove svijetle boje zaista odbijaju toplotu. Moram da kažem da su jako prijatne za leto. Što se tiče veličine, rekli ste da je djevojčica nešto sitnija, tako? Ovo će sigurno odgovarati, pogotovo što je jako rastegljiva ova majica. Vidite? Znači, ako sada nosi 74, ovo će moći sigurno na leto da nosi. Pogotovo što ova majica je malo i veća nego što inače broj sam kaže. Neke ispadaju malo veće, neke manje. Tako da ovdje može isto da se otkopča. Tako da ima tu dosta prostora za glavicu, ne brinite. Ako hoćete mogu vam pokazati. Pa da, evo izvolite. Znači to je, ima zaista dosta prostora. Ovo su cvetići ovdje.
Znači onako majica baš samo za devojčice. Ok, vaši. Vi razmislite, ja ću onda nastaviti dalje. Pošto sam rekla, ova prva moja varijanta je stvarno onako girly like, samo za devojčice. U pitanju su ove pantalone, roze boje. One su jako udobne. Jako su i elastične za pantalone. Nema nikakvih perli, nikakvih učkora što bi moglo biti opasno za gumicu. Ovdje gore su super urađene, vidite. To je kao, jako su znači duboke i ovaj deo štiti baš taj deo oko stomaka i oko leđa, taj niži deo leđa, da bude uvijek toplo, što je jako bitno jer često se kod dece sve to povuče, pa onda jednostavno mogu kroz to da se razbole. Ovo je jedna jako dobra stvar. Gde ne može isto ništa da žulja, jako je prijatno za decu. Udobne su zaista jako ove pantalone. Vidite, ovdje ima ova zvezda sa cirkončenjem. I slobodno recite ako treba tiše da se priča, ja ću pokušati još tiše, ako vam nije dobro. To je taj neki detalj što ima, inače su prilično jednostavne. Nemaju, nažalost, džepova, nema. A dobro, deca zaista i ne trebaju džepove, to je sad više za nas odrasle. Ovakve stvari, ova prva varijanta odeće što sam ja izabrala za vas, su zaista samo za devojčice. Znači ne može sad da se menja dečak devojčica. Aha. Pa dobro, ako je, znači kuma je trudna sa dečakom, onda ove stvari idu samo njoj. Što je nekad malo onako, da kažem, i tužno jer se ne iskoriste baš. Iako je garderoba za djecu poprilično skupa. Ali pokazat ću vam jednostavno šta sam ja tu spremila, pa i vidite, onda razmislite šta vam odgovara. Kod ovih stvari zaista ne može se pogrešiti jer su jako kvalitetne. I ove pantalone. Devojče će se sigurno nositi dugo jer su isto prilično veće. Iako je 80 broj. Tako da za ovo doba godine isto odličan izbor jer su prilično i tople. Unutra su postavljene lepo. I to nam treba i biti prioritet kod dece. Znači da im je udobno, toplo. A taj vizualni efekat jeste bitan, ali nije najbitniji zaista. Još jednu stvarčicu koju sam spremila iz ove moje prve varijante je ovaj prelepi džemper koji je tako lep da sam ja morala svojoj kćerki da ga kupim. Meni se on jako sviđa. Šta kažete? Jako je, ima ovaj jako lepu šaru. On je isto 100% pamuk. Kod nas su isto
cijela garderoba, sva garderoba koju vidite kod nas je prirodnih materijala. Znači, visokog kvaliteta su ove stvari. Ovaj džemperčić s jedne strane jako jednostavan, a s druge jako efektan. Vidite, na primjer, kako su rukavi napravljeni. To ništa nije onako kao uobičajeno, već su i ovdje kao neki talasi na rubovima i ovdje dole također. To je sve talasasto. I ovdje isto na rubovima je sve talasasto, nije onako uobičajen džemper. Jedino kod ovog džempera što je, da kažem, mana, jeste da nije sitno tkan. Kao što vidite, to su onako malo rupice. Pa nije onako najtopliji, da kažem, za ovo doba godine. Imamo tu i toplijih varijanti. On je dosta ovako, da kažem, vizualno jako, jako lijep. Jedina mana, kao što sam rekla, nije baš najtopliji. On je možda više onako za proleće. Ili da se ispod njega obuče neki debeli body. Ali ovako je jako divan. Da nastavim dalje paži. Ja ću njega onda skloniti. Samo da ga spremim. Ovako. Ja ću njega staviti kod ove prve, kod ovih stvarčica koje su sve roze boje. Sada bih htjela da vam pokažem također jedan džemper i jedne pantalone koje su onako više univerzalni, što znači da može i dečak i djevojčica da ga nosi. Sad kažete da je vaša kuma trudna sa dečakom, znači možda je ovo za vas jedan bolji izbor. Ja ne znam, ja ću vam pokazati prvo džemper. U pitanju je ovaj džemper. Ja ću ovu kutiju samo da sklonim, da ne smeta ovdje. U pitanju je ovaj džemper. To je boja senfa. Onako žućkasta. Ne mogu je baš definisati najbolje. Uglavnom, ovo stvarno nose i dječaci i djevojčice. On je i za nijansu topliji od prethodnog, jer nema tih rupica, da kažem. Jeste i ovo je 100% pamuk. Organski pamuk, da. Kod svih je organski pamuk u pitanju. Otkočava se ovdje gore, tako da ima dosta isto prostora za glavu. Vidite, to je sasvim dovoljno. Nema sad nikakvih šara ili specijalnih efekata, što bih ja nazvala. Prilično je običan. Tako da vidite sami. Uglavnom, ove stvari mogu i djevojčice i dječaci da nose, tako da već je korist od njih, samo da vam kažem.
pantalone. Ok. Ja ću njega skloniti isto u stranu. To su ove pantalone koje se slažu odlično s ovim džemperom. Vidite? Mislim da je to super kombinacija. Ovaj materijal je jako prijatan i za ovo doba godine savršen jer je dosta toplo. Imamo džepove. Imamo ovdje perlice, pa može da se i veže ako su možda veće trenutno. Da, mogu da se na primjer vežu i ovdje malo zavrnete nogavice i to je ok. Tako da može djevojčica duže da ih nosi. One su jako, znači udobne. Deca se ne znoju. Materijal je prijatan. Što se tiče cene, one jesu nešto skuplje, a su zato i kvalitetnije. Mogu zaista dugo da se nose i prilično su izdržljive. Da, može i za svaki dan, a i za neke posebne prilike, kako god. Uglavnom, ispunjavaju sve kriterijume za ovo doba godine, što je najbitnije, one su jako tople. Nadam se da vam se dopalo. Papučice. Imam i papučiće, da ću vam je pokazati. Tu sam isto spremila. Tako. Papučice. Sad tu nemamo neki veliki izbor. Ali meni su ove za djevojčicu jako lijepe. Vidite? Uzela sam jedan broj veći nego što ste, kao što ste vi meni rekli, jer ipak djeca brzo rastu. I mislim da ne treba kupovati onako knap, već malo veće. Tu ipak može, na primjer, neka deblja čarapa da se dopuče i onda da se taj prostor popuni ako su sad malo prevelike. A kad je malo, onda ne možete zaista ništa. Da, koža je u pitanju. Imamo ovdje jednog slončića. Slončića. Ovo je prevrnuta koža na đonu. Tako da se ove papučice uopšte ne kližu, vidite. Ću vam to demonstrirati. Uopšte se ne kližu. I jako su izdržljive. Ne mogu se baš lako potrošiti. Pošto one platnene, kao što znamo, često budu brzo uništene. Jer deca se zaista onako i puze i svašta. Igraju se u pesku ili kako god. Da. Ove su jako izdržljive. Eto, i to je, da kažem, sve prirodnog porekla. Materijali su ove kože prirodnog porekla. Sve na najvećem nivou.
imamo još nešto od igračaka, ne znam da li vas interesuje. Da, okej. Tu imam ovaj klasični model. To je kao neki autić sa jednorogom. Tako. To je jednostavno jedna klasična igračkica za djecu od godinu dana i plus. Ovo je jednostavno to što oni trenutno u tom periodu jako vole, nešto što se kotrlja. Oni svira kad se ovako stisne, samo što ja neću zbog vaše glavobolje ništa sad. Da vam ne nasmeta jednostavno. To vi možete da isprobate, to nije ništa spektakularno. Tu igračku imam, na primjer. Onda imamo jedan muzički instrument. Ovako, ovaj metalofon. Neću ništa preglasno da vam... Samo ću vam na ovaj način demonstrirati jednostavno kako on zvuči. Što je jako dobro za djecu. Jer mogu ritam i note od malih nogu da uče. Da, to je super stvar. Imamo naravno i štapiće, samo što ja kažem, neću sad s njima da udaram po metalofonu da ne bi pogoršala glavobolju. Da, ujedno mogu i boje da se uče. Jako lepa stvar. I to bi bilo to od igračaka što mislim da su onako simpatične. Vi sad niste za igračke pitali, ali ja sam spremila jednostavno. Mislila sam možda vam se sviđa. Eto, to bi bilo to. Šta vi kažete? Je vam se nešto svidjelo? Znači može metalofon, super, odlično. A od garderobe važi, spremit ću ja da vam, znači naranđaste pantalone i rozi onaj džemperčić. Pa da, onda ima i jedno i drugo. Onda ima nešto samo za devojčicu, a nešto što može i brat posle da koristi. Važi. Znači to je bilo to, pantalonice, a pantovnice i njih bih htjela. Važi. Evo ja ću njih staviti tu. I rozi džemperčić, samo da nađem. Evo ga. I to je to. Znači džemper, pantalone i pantovnice. I naravno ovaj metalofon. Važi. Puno vam hvala što ste bili naša mušterija. Želim vam brzo oporavak. Odmorite se. I srećan rođendan vašoj kumici. Da nosi u zdravlju ove stvari. Doviđenja.